Srećom, mislili smo da će zbog korone ovo biti otkazano ove godine, ali prevagnula je dečija želja, ipak. Mislili smo i mi, ali kada su nazvale vaspitačice i rekle da nas još od novembra meseca čekaju i očekuju, da nas očekuju, jednostavno nismo imali srca ovo da otkažemo. Uz sve mere ćemo im odneti ono što smo im namenili. Namenili smo im, naravno, svakom detetu paketić i pored toga kupili smo još nešto od onoga što oni koriste za njihovu radionicu.